Pozdrav svima ljudi, Muđa ovdje. I ljudi, dobrodošli u novi klip, ljudi moji. Danas igramo GTA 5, igramo ljudi moji trke. Sa mnom je tu moj otac, jedan jedini, da čale. Čast mi je izuzetna i izuzeće na izuzećem da ovdje prisustujem ovim trkama gdje ću da budem dominator. Da će da od bude danas me zovite dominator. Ove trke će bude veoma zanimljive. E sad, zašto će bude veoma zanimljive? Zato što su ljudi na social clubu počeli da prave ove nove trke, ali bukvalno njihove, ne igramo rockstarove stunt trke, nego igramo pravih ljudi stunt trke. T20 u Siris i Zetorno. Veoma su dobre ove trke, tako da ja ću da uzmem u ovim trkama T20, kaže recommended T20, tako ja ću uzmem T20. Možemo da uzmemo koja hoćemo kola, ali ja mislim da T20 onako, znaš već. On misli, dok je mislio on je visio. E, ja bih rekao tako, ja ću uzmem sad moje delo. Ja sam ostao veran mom T20, tako da neću da menjam. Ja sam uzao ovaj T20, Samo me posmatrate, vrlo opušteni profesionalno. A sada skidam naočare. Sada skidam naočare. I očar. Ovaj put, ove trke, ja mislim posle ovih trka Stefan će da plače, ali sada ozbiljno. Bez ikakve zajebancije. Znači sad si ozbiljan, a? Sad sam najozbiljniji. Kako sam krenuo, oče, kako sam krenuo, oče. Loše je krenuo. Cvaj kruga sam stavio. Gledajte mene, leži samo kako ide. Rušim se pukao, banderu za banderu, neću da cujem ovom klipu, rekao sam, stari. Ovaj klip će da bude toliko izuzetan da neću nijednu covku da izgovorim. Nemo da pričaš bre. Živa istina. Stvarno, stvarno. Majke mi. Paj sad ovo. I opa. Gledaj ovo. Evo vidite ovo se zove cirkus. Cirkuzan. Op. Usporio mi auto. Pa gledaj, ne mogu da odem. Oborilo mi auto, budalete. Ne mogu da odem, gle. Ko je sranje? Evo, možeš da kreneš? Ne. E, sad tek možeš. Ko je sranje, brate, kako spori auto? Neki lepak. Ko lepak, bukvalno? Prilepak. Prilepak je. Preletačević. E sad, gledaj ovo. Zoom. Pa je sad ovo. Zoom. Zoom. Ne vidim ništa. Kako retardirano napravili ovo sa mišem, jebote. Ne mogu da namestim nikako. Evo ga, letim. Letim, oče! Dobre, sine, samo ti leti. Ako nisi uvatio checkpoint, ću te pitat. Uvatio sam ga, stegao sam ga čvrsto. Di si ti? Ne. Pa ja sam mnogo iza tebe. Ne može zabavaš, bre. Pa skoro 4 ulice. Nije, jo, pa ti si iza mene, brate, kurac. Pa to ti priča tata je. A? 4 ulice iza. Ne. Jebem ti sranje, govedo. Vidi ga šta koči. Prvo, profesionalno i pušteno. Oče, a moj, ali T20, kako moj ide, brate? Koji, tvoj auto? Moj. Ubistvo, gledaj ovo. Šu, mati. Šu. A pičko jedna, uspio si! Neću da cujem. A? Neću da cujem! Če kupiš nov! Ne, jebote malo voda padne. Pa je sa ovo. Kako? Ne! Nisam uzao checkpoint! E, to volim. Ne. Sad se oprostio života. Ne, jebote! Ipak će da izgubi trku. Kao što sam rekao ljudi, padni, okreni se, siso, tako je. Ne. Vrlo opušteni profesionalno ima da izgubi trku. Stižeš, pa ja stižem. Jebote će pobediš. Majke ti će pobediš. Jebem ti checkpoint, glupi. Evo, cilj, gotovo. Ne seri. Po kako? Ne seri. Prvo mesto ljudi, rekao sam, bez jedne psovke će prođe klip. Zato što neću više da cujem, rekla mi jedna teta. Rekla teta. Če nas uhapse. Če nas hapse, će idem u zabelu. Jebem ti sraj. Ako cujem! Kako si ovo uspod? A ja sam rekao teti, neću da cujem. Jebe. Oh, mislim, ne. Vrlo sam ja to slučio, nešto da joj kažem. Like! Like! Zovu trku. A?
Imao sam stručno da joj kažem, samo nisam imao neke stručne izraze, pa sam se izrazio, napušiš mi se salabandere. Ajde klikni kontinu salabandere. Tako da, gospođo, uvatiš me za salabandere. E! I jo, brate, 8 km trka, šta je, bro? Kako? 8 km. Kao ovo trka, bro, pičku mate. Ništa, ljudi, idemo uz drugu trku. Ovo je napravio neki lik, nam pojma, Louis Boz. Trka je ubistvo, kaže T20 ili Osiris su najbolji za ovu trku. Ja ću da uzmem za ovu trku Osiris, imam neki dobar osjećaj sa Osirisom. Tako kako ste ljudi vi prošli live danas, a? E, hvala vam puno, preko 14.000 ljudi je bilo na live, tako da hvala vam od srca što ste svi došli. Evo, jeste. Moj čale kupio mi tortu. Srčano vam se zahvaljujem. Morao sam da kupim tortu i izbacim moje pare iz džepa. Ali izgubio sam pošteno. Ali šta da se radi, sad je Stefan rekao, tu je. Ako izgubi on, mora mi kupi ovaj Touareg 2.5. Ja, paj sad ovo. Gdje ti kupim kad prodam bubrek? Pa mani bubrezi, nismo da ti... I jao! Majke ti, ko će ovo da uspjeti? Ja sam pao. NE! Ja sam pao. Šta je ovo, Stefane, si ti normalan, šta si uzdo sine? Ja ne znam ko je ovo lik napravio, brat. Gledaj gore koliko ima još vijuge! Moramo first person, e. Moramo first person. Koji ti ne vredi. Ja ću first person. Da li moguće? Moramo, brat. Pa ne vredi ni prst. Evo, ja prelazim u first person. Majke. Majke, ja. Prošu. E, ode, ode sin, e! Ode! Ha? Ode sin, e! Sereš, oca. Di si ti? Pa, vrćem se još. Jao, i ti si poletao. Gledaj koliko ova platforma velika! Gledaj ovo! A što je tolika velika? Brate, a napravio je lik, alal mu kurac, brat. A što je ovolika velika? Kao da jo, smo vidi došli... sad ovo spirala na sine, gore. Sine, kao da smo došli u raj. Gledaj ovo, gledaj ovo! Idu kurac, brate, ovo kida! Idu pičku, mate, što ovaj napravio, jebote, život. Majke ti... Svaka ti čast, brate, napravio si opasnu stvar. Uteram ti ga, mami, pa našta liči ovo da umrem ovde? Zavisi. Ne, ne, ne. A nema šanse! A nema šanse! Dinu daram! Kupio sam nam sosa, da li ti ne jednu daram? Ne, ove trike su nekako, idu mi na živce kad se zaglavi kamera onako, jebote. Evo, moram first person. Evo, uspio sam. Šta se nerviram, pitaš me, a? Šta se nerviram? Pa kako da se nerviram? Jao, a ti tata odzvanja. Koliko si se sad rastro. Vidim. Jebote živo. Pa ne mogu više, ljudi, stvarno ne mogu. Ajde, možeš ti to. Šta je ovo? Možeš ti to. A ko te, brat? E, znaš koliko ide ova spirala u vis? E, ti si prošao sve. Ja već 30 sekundi vozimo u spiralu ovako. E, vidiš? Evo, tek sad sam uspeo. Uspeo si, jebem ti mamu! E, a teška spirala, brat, u... Prošao si igri... Igricu. E, si prošao, kaži, pičko! Prošao sam spiralu. I gotovo, finiš. Nije finiš, ima još jedna spirala. E? Brate, ko će ovo da prođe, majke ti? Ja ne mogu ni ovo da prođe. Ovo je nemoguće! Gledaj ti ovo, ko ovo prolazi, brat? Ljudi, meni je stvarno žao što vi ne vidite trku, ali na drugačiji način mi ovo ne možda prođemo, kapirate vi ovo? Znate vi što se desi sa kamerom? Ovo je nevjerovatno što se desi sa kamerom. Gledajte sad ovo. Gledajte, za glavi kamera ne mogu da vidim da vozim. Ili možda mogu. NE! Mogu da vidim da vozim, idu kurac. Evo ga, ljudi, gledajte ovo. Pičku materinu, gledaj ovo. Ideš u kurac, tata! Sada! Viš kako luda mapa je. Pa vidi me, jedva sam se popeo. Si se popeo, Gor? Aha. Ozbiljno? Pa da. Koliko si putao sa spiralu, pola sata? Pa, pola sata. Paj sad, paj sad. Turbo, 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 ajde uspi, uspi, molim. E, ja mislim da je sine vrijeme sada da padneš. Ne, ne. Nije, okreni ga, tako je. Kako sam ovo uspeo, oče. Ću, mater. Ija, šta sam uradio? A, vidim te, vidim te. Vidim te, jebote živo, desi ti čak. Znaš, gdje sam ja... Tako mi kažeš. A? Tako mi kažeš, je. Kako ti kažeš? Tako mi!
Eno, sve palo kurac. Šta palo, bre? Ne znam ja šta mi više pada. Kako, bre, ne znaš? E, da me maneš, Stefane, moje živci nisu na prodaju. Jel si da kažeš nisu na mesto? Ej, buđavko, ej. Paj se ovo. Zoom. Ijao, kolika rampa! Di je? Ijao, kolika rampa, sunce ti kala iz... Najbolja trka u cijeloj GTA. E. Naš, kako jako! Di si stigo ti? Evo ga cilj. O, pa pušti me da prođem, brej! Ja da se radujem! Ajde, ej, ljudi, ovo nije sad ono da... Da ja pobedim ili izgubim ili šta već, ovo je da vidimo kakva je mapa, bro. Ovo je stvarno nevjerovatna mapa. Gdje si ti tad? Evo sam. Evo, ovo će radimo sa sinovima. Da, ovo moramo sa vama da radimo. E, ako hoćete ovo da radimo, pišite u komentar, majke. A zapamti ovo je... ko ja je. Ovo je prejako. Ovo je zapamti ko ja je. A? Zapamti da, imam ja sačuvano. Brate, gledaj ovo. Koliko ja... Ne! Pao sam! Fuck! E, koliko jaka pobjeti mapa? Gdje si ti? Se spuštaš dole sad? I ja. A? Spuštam se. A gdje sad kad letiš? Ima da letiš pola sata. Ode antena. Ova antena, pazi mene, ode bandera, idu kurat. Evo sad sam u grad. Vozim na normalan put. Majke ti. A. Pa kako, brate, 8 km dugačka trka, brate. Ali sad znam i zašto. Ali prođe 8 km brzo. Kad si ti ušao u cilj, bre? Nisam bro ušao u cilj, bre. Pa kako malo prije si mi rekao? A šalio sam se. Cilj nije još tu, jel? Čekaj, moram ovdje sad, pa desu. Idemo dolo vam. Brate, kakva ludnica od mape, jebote, život u piču. Ovo nisam vidio još. Ovo ja nisam vidio u životu mom. M je dugačka, M je problematična. Problematična. Gaj sad u garažu idem. Majke ti moje. Moram gore na garažu. Sereš oca. Serem oca. Pa seri sebe, sine. A kako mogu uopšte ja tebe da serem? Pa lepo, sine, uzeš govno i ne baciš na mene. Zašto bi bacio govno na tebe? Pa ne, pa to ti isto kad me sereš. Bože, me sačuje. Kad pitam sereš oca, znači da baciš govno na mene. Gde je cilj sad? Na tvoga oca je. Gde treba da idem za cilj? Eto, sad ću ti pokaži tata. I jao, gore na garažu. Je mi neko sere da ovdje nima... Jao, fuck. Gde si? Ti si u garažu, bre. Ti si tu, bre, pičko jedna. Gde sam? I jao, daj. O, dobre. Šta je? Moraš gore na garažu. Ko je rekao? Ja sam ti rekao sad. Jebote, život mora gore na garažu. Gasa ovo. Opa, daj gas. Idemo, evo ga cilj. Brate, kakva trka. Kakva trka sunce ti kalajisa. Znači sunce vam kalajisa. E, jebem ti sranje kakva trka. Jo, opet spirala, Stefane. Nije, to je kaj. A, to je kaj. Brate, 7 minuta je odlična trka. Ovo smo provozali samo ovako, čisto da... Da vidimo kako nam se sviđa, ali sviđa nam se opasno. Ali on je pobedio opet. Bre, ja sam pobedio. Mogao je mene da pusti da prođem kroz cilj, ali nije teo. Pa drugi si, šta seraš? Nema veze. Pa šta seraš, drugi si? Like! Cepi ga, jako onako, da čujem tastaturu. Nema kao meci kad udaramo like. Udari, da čujem tastaturu, da čujem. Ode dugme. Majke ti! Pa da. Kako si je puku čuo samo ovako, brate, da. Ispalo ono za plus minus. Ajde. Cepaj ga sad do kraja. Znači, do kraja. Da je roknem još jedan put. Otišli mi dugmići, a nema veze, idemo, onda krećemo, ej, let's go, ej, let's go. Sinovi, idemo sada u treću trku za danas, ova trka je neverovatna, ima puno tube, zato se zove tubes. I imamo, koji auto moramo da koristimo, ovo sad je Louis Boss pravi, znači pozdrav zvog Louis Boss, brat, on se pravi tu. Koja kola treba koristimo, St. Louis? Nema koja kola da koristiš, koja hoćeš. Koja ćemo? Ćemo Pfistera. Ma? Ja ću Pfistera, brat. Ba, Pfister, rekao bog. Ja ću Pfistera, pa nek ideš joj, znači Pfister 811. Najbrži auto
Nije, mislim, išao najbrži auto. Nemam pojma da li je ovaj najnoviji najbrži auto igrac, nisam siguran. Napišite to u komentara, mi kažete. Pa možda vremena... Jeste najbrži, to nema šta se priča, neću da se razgovaramo. Neću da se razgovaram. Šta bre, ti nećeš da se razgovaraš bre? Ti bre, oče moj. Desite da ide na mene kao i obično, ako izgubim nema veze, jer ja imam 11 miliona. A? 11 miliona. Ej, ja moram da prodam ono auto što imam javot. Ja sam prodao sve. Ja imam mnogo brate auto. Fister mi je ostao, Zentorno, T20 i onaj, Kuruma i onaj. Opa, vidi Fister šta radi. Ništa, više nema. Definitivno najbrži auto igrati, gledajte ovo. Džum, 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 džum. E, a znaš kad radiš ako, op, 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 op. Op, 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 pis. A fuck. Znaš šta je ovdje fora u ovim tubama ovo, u spiralove? Da pustiš miša. Puklo me ovo! Ko je te puklo me? Brate! Kako da pusti miša, Stefane? Šta me puklo sad? Kako miša ma pustiš miša, ne pomeraš ga da okrećeš, da vidiš gdje ideš. To je fora? Da, i onda se ne pomera onako kamera, čudno. A. Da, evo, ja tek sad to provalio, ću umati. Brate, koliko ludo. Ne, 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 ej! Di ovo? Ej! Turbo, turbo, šta je ovo? Di sam se pokao, bre? Jao, turbo, na drugu stranu mi da turbo. Ne, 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 ne. Ti si otišao? Ma nisam, ovo vrtešku sam. Ajde, ajde, prođi. To je to. Jo, jo. Pa prođi, a ne, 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 padam. Padam. Daj si, bre, ti otišao? Pa padam, bre. Jo, ti si prošao, brate, sve ovo. Koje? Kako si prošao? Pa kroz tureli. Evo te nemoguće si tako brzo otišao. Kako si, ne, da te profesionalizam? Idi, bre, čovječ, u kuri, kako si prošao? Pa šta si ovo našao, kakve ovo trke, mati, moja bila. Kako luda trka, brate? Jo, bože, tebe... E, ovo su lude trke, jebete vi ona sranja, brate, ovo su stvarno lude trke. E, ovo su ljudi lude trke, ovu kave se vozimo ko majmuni. Vidi. Šta bre majmuni bre majmuni? Pa, vidi kave zjebem ti mamu. Ajde, ajde, turbo, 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 daj gaz, daj gaz. Ko me kažeš? A ne, proklizava ovaj Fister. Gledaj ovo. Proklizava, a? Gde si ti otišao bre, kako brzo tako voziš? Pa, ovo je Fister, je. Meni se zajebao motor, brate, znaš kako sporo ide? Majke ti. Majke. Izgledati crtao lamela. A neću... Nećeš ti taj bager pokrenut, ja sam njemu lamelu sjepo. I jao, Stefane. Jusufe! Sine moj, saberi se, šta ti je? Odreši mu pupak, izvadi mu dron, jebam mu jama. Brate, kako mu usporilo sad ovo. I jao, znaš ti kako mene ovdje usporilo? Jebi ti gov. Usporilo me. E, si vidio? Jebo, ta dobro da uvatiš checkpoint. Da. Ali vera nema šta. Znači tu si mamicu ti jebem iza mene. Znači tu si iza mene blizu. A malo samo je. Jao si. A opusti se, bit će sve u red, pao sam. Pao si. Pao sam. Džabe se trudim, nema šanse te stiknem. Pa nemoj ni da se trudiš. A neću ja se trudim, samo vozim sam. Nemoj. Kruna na mozak kao što vidite vrlo opušteni profesionalno. Završio si! Da. Tata je završio. Ovo su bile trke velike, najluđe. E, ali iskreno. Ne, pukao sam, ne! Kao što vidite, 16, 15, 14, 13, gotovo. Kao što vidite, mogu da vam kažem jednu stvar. DNF će dobijem! DNF će dobijem, ali nema to veze. Ovo su prve lude trke, ali bukvalno lude trke, ljudi. Ovo nismo još igrali. Ovako nešto, gotovo. Kruna na njegov mozak, to mu je suđeno. Kako sam ovo uspio da uradim, sad nisam prošao. Pa nisi prošao, normalno. Šta sam to da kažem? A? Jebem ti Fister sranje. Veliki pozdrav sve vas, pozdrav za moje Kingovce. Uživajte ljudi, od sada radimo samo ove najlud... Čekaj bre, ti odjavljuješ klipove non stop. Ću ti bre da govorim. Od sada radimo samo ove najluđe ludačke. Pričaj ti slobodno, ja sam te mutovo. Ja sam te mutovo, ja sam te mutovo, pričaj ti sam. Evo, čekaj, čekaj, čekaj. Čekaj. Evo, odmutovo sam te, šta bilo? E, lepo sam ti rekao malo pre kad sam bio mut... Šta si?
Da me os... Alo bre, pizda ti bre, mater... Kako je to dobro? E, ljudi, ostavite like, share, subscribe. Mi se vidimo u sljedećem klipu. Ovo su bili Muđi Čaje i ovo su bile Lude Trke. A? Sad ću vam pokazati nešto. Jel vidite, a? Vidite gdje mi stoji zvučnjaci, je. Vi su mi na plafoninu zidove. Muđe i Čale. Pa! I tako što da vam kažem. Prošao je live vrlo pa... Morao sam da ga mutiram, opet ne vredi. Samo radim ove nove trke. Tata, rekao sam pis, završili smo. Lude, ludačke trke, ludačke. Završili smo. Ma trne mi jaje. I opet da vas pozdravim sve. Pa, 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 pa. To bi bilo to od Muđe i Čaleta. Mi se vidimo drugom prilikom. Gledaj ga lik, brat. Na drugom mestu. Trke. Lude. Hashtag. Ni hashtag. Ono. Kako zove ono, rešetka broj 1, ovo je Lude Trke, ono, rešetka, kec, e, o tako sad nastavljamo serijal dalje, a onu prvu što ste vidjeli, što nismo hteli da pobedimo, to ćemo da igramo sa vama u petak, to je sutra, je li sutra petak? Sutra ćemo se cepamo, pa, peace.